Ćao ljudi, evo nakon 3 nedelje konačno sam našla vremena da snimim jedan video, sam da vidim da li ovaj mikrofon radi, pošto 3. put već pokušavam da snimim nešto. Juče sam se setila jednog događaja sa broda, pa sam htjela sa vama da podelim, da vidite sa kakvim izazovima se susreću ljudi koji tamo rade. Naime, gosti mogu da budu i tekako zabavni i dobri, ali ima i onih od kojih može da vas zaboli glava. Neki žele da vam naprave problem, eto iz neke koristoljubivosti, da tako kažem, lične, dok nekima se to desi eto tako slučajno. U svakom slučaju, današnja priča ide za dijamantske minđuše. Naime, jedna devojka iz Hrvatske je bila optužena za krađu dijamantskih minđuša, jedna sobarica tačnije. Vrlo neprijatna situacija. Nadam se da se niko od vas nije susreo sa takvom situacijom. Jedan veliki problem. Inače, ta devojka je sama po sebi bila malo problematična, ali ne u smislu da je ona bila loša osoba, niti da je nekom sad nešto loše činila. Prosto bila je jedna od onih ljudi koji se nisu uklapali u taj sistem, odnosno nisu nikako mogli da prihvate nelogičnost i apsurdnost pojedinih stvari. I uvijek imala nešto da kaže, da pita zašto ja sad moram to tako kad to može i ovako, kad je ovo bolje, brže, jednostavnije, zašto sad moram opet da radim nešto što sam radila i tako dalje, stalno gledam na ovaj mikrofon. Uglavnom, nekako njoj su se stalno dešavali problemi sa gostima i mogu da kažem da je ona delovala kao ona izreka kako zračiš tako privlačiš. Nažalost, imala je tu neprijatnu situaciju da je upravo jedna od tih gostiju čije ona ime naučila i sa kojim je bila super, odnosno mislila je da su super, jednostavno gošća je otišla i prijavila je na guest servis da joj ukrala dijamantske minđuše. Kako se to desilo? Evo priče. Dan pre nego što je gošća to uopšte uradila, bio je port day, oni su bili negde u, ne znam sad tačno u kom mestu, uglavnom bila je napolju ceo dan, sobarica je takođe odradila svoj jutarnji servis pa je izašla napolje na pauzu pa posle opet sve to uradila i ona je videla gošću kako je ona uveče se sredila, izašla je, poželjela je da se lepo provede i tako to. Međutim, haos je nastao sutra. Dakle, sobarica je došla na svoje radno mesto, ona je počela čistiti kabine i u jednom momentu, to je bio sea day, pojavila se supervizorka koja je pitala nju da li je videla neke dijamantske minđuše i ona je onako začuđena rekla da li ja tebi stvarno ličim na nekoga ko može da se seti, imam 28 kabina, gošće ostavljaju raznorazni nakite i sad ti mene pitaš za dijamantske minđuše, ne znam ni da sam ih videla, kamoli da su dijamantske. Uglavnom, naravno, iznervirala se i tvrdila da ona to nije uradila, jer je u prostoriju ušao ne samo supervizor, nego i menadžer, housekeeping i guest service menadžer, jer to je sad već ozbiljan problem i narušava reputaciju firme. Uglavnom, njoj nije ništa drugo preostalo nego da ode, odnosno da nastavi da radi svoj posao. Dok je ona svoj posao radila, njoj je obezbeđenje otišlo u kabinu, pretreslo sve njene stvari. I sad zamislite da vam neko pretresa sve stvari, uključujući donji veš, ti muškarci tamo, ali ona tu ništa nije mogla da uradi. A supervizorka još jednom otišla priča sa gošćom i da je pita gde je zadnji put videla te minđuše. I ova joj ispričala sve to kako se desilo, da je ona došla sa plaže, da se istuširala, sredila, da je otišla na večeru sa prijateljicom i potom su one išle u disko i bile do kasno u noć. Naravno malo popile, provele se, zabavile se. Kao istuširala se, došla je u kabinu, skinula minđuše i stavila ih na noćni ormarić pored kreveta. I sad pita nju supervizorka, pa dobro, da li se vi
da li ste vi 100% sigurni da ste ih tu ostavili? Ona kaže, pa nisam. I sad vi ne možete da kažete, pa ako nisi sigurna kako si mogla sobaricu da optužiš da je to baš ona uradila. Nakon toga, naravno, svi su pretresli ponovo njenu sobu tražeći te minđuše koje nisu našli. I nakon nekog vremena šta će supervizorka izašla, čekala je da vidi da li će naći nešto kod ove sobarice u sobi, da bi ta gošća nakon nekih sat vremena pozvala recepciju i rekla da ona misli da ih je možda ostavila u bade mantilu kad se tuširala. I sad vi zamislite kad vam neko kaže možda je ostavila, a na brodu imate 2000 gostiju i još toliko članova posade i u tom vešeraju pere se sav prljav veš, znači svi mogući peškiri, sva posteljina, svi bade mantili, ne samo od gostiju nego i od posade. Ništa, oni su se uhvatili za tu neku slamku spasa i zamolili su ove dole ljude u vešeraju da pregledaju sve bade mantile. Oni su to ceo dan radili, znači sve što je bilo prljavo oni su to pregledali, uključujući ono što je bilo u mašinama kad su izvadili i na sreću te gošće, a još veću sreću sobarice, našli su te dijamantske minđuše. Meni je lično bilo jako žao sobarice zato što nisam nikada pomislila da bi ona to tako nešto uradila i baš mi onako bilo krivo zato što ta gošća pre nego što uopšte proverila sve to, ona je odmah optužila posadu, znači odmah je optužila nju. Da li vi mislite da se ona njoj izvinula? Ne. Nije joj se izvinila, čak joj nije ostavila ni bakšiš, niti joj se javila kada je odlazila. Jedina krivica sobarice je bila to što nije pregledala džepove tog bade mantila. Inače, one kad čiste te sobe i ta kupatila, sve što je na podu, peškiri, posteljina, smatra se prljavim i ona to baca u neka kolica za prljav veš. Ne nosi ona lično taj veš dole u vešeraj, nego dolazi neko drugi koji to pokupi i odnese, naravno. Tako da jedina njena krivica je bila u svemu tome, a eto, ako nekada budete radili taj posao, budete jako obazrivi sa njihovim stvarima, nemojte ništa dirati, ništa pomerati i uvek, eto, moj savjet jeste da pogledate u bade mantijel, odnosno u te džepove, da nisu nešto ostavili. Koliko god se vama to činilo možda nešto onako bez veze, da je za smeće, nemojte nikada bacati ništa što nađete u tim džepovima, makar to bio neki običan papirić, jer vi ne znate za čega se ti ljudi mogu uhvatiti. Spremni su bukvalno na sve i svašta. Ja mislim da je ovo jedna od priča, ima ih mnogo, i sigurno ima među vama ljudi koji su imali slične, možda i iste slučajeve. Sreća za ovu sobaricu, pa kažem opet, dobro se sve završilo kako je moglo da se završi. Budite jako oprezni sa njima, Amerikanci su spremni, mislim neću sad da ih optužim kao naciju sve, ali ima zaista gostiju koji su spremni na sve i svašta da bi dobili i besplatan kruz, a o toj temi pričam u narednom videu, pa ukoliko vas zanima, pogledajte šta su sve gosti spremni da urade da bi dobili besplatan kruz. Eto, ja vas pozdravljam i vidimo se u narednom videu. Ćao!